desiću jedan malo drugačiji leksikon. Dobro. Kao leksikon u školi. Sećam se leksikon. E, dobro, to je. Evo ovako. Ime, prezime i nadimak. Sićve. Svi me zovu Sićve zbog mog... Inače, zvali su me Veso kada sam bio u osnovnoj školi i srednjoj, ali sada me svi zovu Sićve zbog TikToka. TikToka, Sićve, dobro. Košarka ili futbol? Košarka. Hobi? Hobi? Jo, pa nekad je bio golf, ali sad više nemam vremena za golf, pošto jednostavno nemam vremena, golf traži vreme. Sada, osim što pišem knjige, čitam, nemam drugih hobija. Koji talent bi volao da posjeduješ? Znam da pevam, a ne znam da pevam, a volao bih da znam. Pošto volim da pevam. Pa ne znam, nije, a volim. Ja bih samo volao da znam da pevam. Dobro, okej. Na što si najponosniji? Na moje knjige. Najponosio se na knjige, zato što knjige ostaju iza tebe i neka će ih neko pročetiti za 100 godina, nadam se, tako da sam najponosniji na to. Pesma koju često naručuješ u kafani? Joj, ja mnogo pesama često naručujem u kafani. Ali volim, recimo, Slike u oku. Od Luisa. Kao mlad, koja poznata žena iz javnog života ti se sviđala? Kao ono idol, kao žena koja se dopada kad si mlad? Da ti kažem nešto. Ja sam pre jedno 10-15 godina u Ljubljani upoznao Anju Rupel. Video seks? Da, koji je video seks. Ne znam, da sad ovi mlađi znaju za tu grupu. I onda kad sam je upoznao, rekao sam Anja, kad biste vi znali kako sam ja bio zaljubljen u vas. I? To ništa. Bili su mnogi zaljubljeni. Kao da, bili su mnogi, jasno mi. Da. I evo, najveća glupost iz detinjstva koja se sećaš, koju si napravio. Najveća glupost iz detinjstva je bila kada je Zvezda jednom pobedila u nekoj utakmici, više ne sećam koje, a ja sam se tokom noći popeo na školu i okačio Zvezdinu zastavu. I to bi sve bilo u redu da nisam skinao državnu zastavu. Opa, svaka čast. I onda su me poslali kod direktora škole i kod psihologa. Svaka čast. Pa to stvarno jeste neobičan potez. Pa dobro, nisam razumeo to što ti znači.